I ćao svima ljudi, dobrodošli u još jedan gameplay. Igramo Black Ops 4. Sa nama je Fox, kao i obično. Tako je, pozdrav. Tako da idemo, palimo. Pripremi se. Fire breakera, a će da ih pržiš. Ima da dobijemo pileća prsa. A, inače igramo mapu koja je haos. Vidjet ćete zašto. Pa je. Uuu, lik me rekao sa snajperom, vidite. Ajde, crkni. A, gađe drugoga i onda je mene ubio tu čeru. Pa dobra, ajde, da ih znajmo to. Opa, priznajmo, a ne priznajmo. A, bok te kandarine, nema bez ciljanja, bolje ne repucu. Znaš šta, ja žalim što nemam. Da, inače, Fox koji ste rank da objasni ljudima, on je već... A, jao. Četvrta divizija, ili šta je već to? Ne, drugi prestič. Ali ovaj, već sam mu... O, pro, haha. Znači on je već 150 level, eto. Možemo i tako reći, ili? Pa je. I igramo Hardpoint, vidjeli ste to u prošlom klipu koji sam snimao. Video, koliko mi health ostao, baš mi zanim. 18. Koliko on nije bio flashan u ovaj na stepenicama? Ne znam. Wow. Znaš ak mene to zezda što nemam svoje oružje. Jako. 10-10. To je dođe čovječe da skepamo. Vidi ovo. Šta je ovo? Šta je ovo? Tu ti je za stova. Vidi ovo. Ko je prošao brate pored njega, njega nisi konto? Au brate, ovo je loše, previše loše. Gdje je sljedeći hardpoint? Au. A ne, morat ćemo sljedeću stopirat, ovaj, sam da napravimo oružja svoje, to je to. E, lik je znao... Vidio ovo. A, vidio me, dobro. Što je, nema nikog ovdje, me zezaš? Dobro sam se ja, dobro ubio sam ga, ne vez. Idemo na hardpoint, ajde, beži. Bi zanimljivo ući u kuću sad ovdje. O da, dobro imam flasha, košu uvećat ćemo odmah. Jo, meš majn mrtvi. Gde ćeš? Iza slova je. Ma jako Rambo uleće, ne, nema nikog što je zelo. Nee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 e
zapadneš. Vidio ovo. Ej, ovi ne žele da te metko, ovi samo uleću ko ništa. Nema metaka više. Asekira me to što nema mogu oružja, naš. Vidi lika, brat. I ovo me hita dva metka i proknuo me. Juk tamni haos, to ovo je. Iza mene, pazi lik se spavnuo iza mene, idem njega da ubijem sad, on je moj. Vidi ga. Znači lik uopšte ni ne cilje, nego samo roka i sine, pa šta bude veće. Pa ne, znaš mi nije sačuvao medok sao, dobro. Ne znam. Kaj imam lika, evo. A da, evo te s vatrom, gdje bi. Jako sam, ovo 16, 13, znači... Ne, ne pitaj ništa, 13, 13, tako da... Ne, mene ruina prebacilo, koji vrag. To mi se događa i to već nije prvi put mi se događa. Ne, nikako. Kažeš mi hostan,
Hellstone, brate, već sam crkao, mislim, stvarno upozorenje, svaka mu čast. Vidio. Koliko likov imaju, brate, tog sranja više? Sensor dart away. Oh, opak. Mogu bi, brate, neko duđe hardpoint sam da stojim unutra. Ne, ja ga i dalje hoću udarati. Ne rekao si enemy chopper, a? Ne. Bate trojica njih u kući. Enemy chopper je gotov. Nema tu. To je neki moj prijatelj ovdje sa tim stranitom. Ajde, healaj se više. Ma na stepenicama je ljudi. Je, čovjek zna da sam se ja sakrio u kući, razumeš? On to zna. Daj da promijenimo mi ovu puškicu, na ovu. Ma daj, ovi mešmajnovi su prava. Na sljedeći hardpoint ajmo. Gdje sljedeći? O, pa to ne prijatelj, ja mislio. Moj mene puca slučajno, ona. Daj mi samo shield da dobijem. Pa što sam ja dobio sad? Oho. Idu vamo. To hrpa ih je. Sam neko uđu, samo niko neće dođe. Evo ih. Evo ih ide. Ja se tamo okrenem i evo meni s ove strane. Znate li kako mene... Ja njega pucam, to je stvarno, skidam mu s radijacijom, on mene pucam ako opušten, mirno, razumiješ. Bez ikakvog ono problema. On je ovo da meni je ovo. A, ubeži, beži unutra. Džabe, džabe si ušao. Pa koliko meni baš fali mojih ovaj urodija. Kako ja sad nisam ubio, to neko objasni. Battery shutdown. Kjer, pas. Pas noće, yes. Jebi ga. Jebo te, autić, kurde, pozdrav. Vidi lik je lijepo sredio u puškicu. Šta je sad ovo? Pa ko mene vidio da sam ja tu? To nije meni bilo jasno. Ja sam si isto sakrio. Uuu, vrate, šta sam im počinio sad? Možda i UAV. Crash down. Uzimaj to, idemo Foxy. Aj jebi ga, tamo da uzemo. Znate kako je lik dobro sredio ovaj KN. Svakom čast ima da... E, to mi reci. Ej jebi ga. Ajmo. Gdje?
E, ide radijacija sad unutra. Pazi iza. A jebi ga da sad. Vidi ga. Ne! E, sad se ga najbolji. Šupak me sjebo za Hellstorm tavan. Sve onak bude hard. To je to, to sam ja čekao. Eto. Gledaj gdje je sad. Strike team su pozvali. Gotovi smo, GG. Jebilo te. Ha, tada, ha, tje, nisam. Au, attack chopper. E, ovi, ovi su problem. Tja, da. Ja ne znam koji mislim da signal ovako malo me opio. Evo, ništa sam ga. Chopper je gotov. Eto. Ne moš tu niko čovjek da igraš. Ne moš ti ubit ove likove. Onda šta je flight team ti da uništio bogati. Bolje da ne znaš moju statistiku. Ne moš ti ući u kuću kad izađeš. Svi te vide, ne moš 2 metara otići da te neko ne vidi. Sad ćemo sami izać, da ja namislim oružja. Može, može, tamo ni ja nešto malo da vidim. Pazi ga, bolje. Pazi ga što ga je head odjednom, e. Da. Sad ti to rapid fire ima. To ću ja da uzmem, ne znam koji level, to treba 50 level. Ne, moraš ići s puškom. Pa da, znam, znam. Ali ne znam koji level puška treba da bude. Mislim da je 25, nisam siguran. Stvari imaš i odmah. Imam ja tu pušku, otključeno. Pa imaš? Da, da. Pa onda? Ne znam koji, pa da, ne znam koji weapon level treba da bude. 15, čak. 15, dobro. Je, 15, to je zadnje. Sada ja napravim klase. Ovo vidi smo u timu. Ček. Ja sam izašao. Ti, Skoda. Ne. Čekaj, žući. Ti kod mene da ti imajte. Uči ja kod tebe, samo ovaj pravi ti pušku. To ću ja da vidim. A bok, tu uvijek sam ja najmanji level, pa što to mora tako? Pa nije, ja sam deveti. A dobro. Deveti u ovoj klasi. Prestiž 2. A dobro, te raje prestiđem. Pa to je sam zabavar. Uuu, koja mapa. Pazi lega što se obukuje. Opa, rovina. Imam i ja njega. Isto taj se. Pa spuškuje, šta ti je. Aj gledaj mog rovina, gdje sam promijen na sekund. Kolega, isti. A šta su to onih black pointe, ako ajde uzem. Idem u Lego što se vidio pušku, ne prepoznaje mi. U, ali sam ja upao u hardpoint, brate. O, da. Ko Rambo sam upao. Jeste izjebali odmah? Odmah. Ali sam ubio dvojicu, šta ti? To je čume jednog sam. Jeste. Udario sam ga, nije umro. Pogodio dva puta, udario i nije umro. Ajme. Uuu, brate, šta im počinio, ej. Ma bojte sam ih izrašao, ali, aj. Ta, ta. Pa koliko healtha ima? Leđa mi dođe, gej.
A, zna da ne, met koji izleti na meno, 70 health on izleti da mi ubije. Ha gej, jedan mi dođe. Enemy UAV, to mi treba. Vidimo. Svi dolaze s leđa, spawn point je u ovom kolu, ljudi je toliko sjeban, da ne znam. Aaaa, nemoj mi to raditi. Vidio sam da si teo da uskočiš. Oj, sam loš. Idu tu. Utopio sam kamuflažu, što sam otključao. Plasma drive. To mi je htio i ja uključati taj skin. To, leka. A da, mijenja boje, mijenja boje, da. To sam te htio pitat, jeva. Mijenja boje skin taj. To mi reci, e što se sad obradao, e igramo do jutra kao ljudi. Ne, ne, bacio sam fuje za ništa sada. Da, to se dešava i kod mene par puta. Vidio ovo. Lega, to kad promašiš ili kad vidiš dvojicu, sam beži. Pa ne možeš, brate, sa to strana ti dođe. Moramo zauzimat. Mora, da. Capture the objective. Gdje si krenuo? Šta bi, šta mi skrenuo pušku lik? Okej. Feder button. Opet jebat ću mu mater sa snajperom, brate mu je tamo jao. Ali sam ovo iskoristio sad dobro. Svaka mi čas. Ja ću na kraju napuniti C disk. To je problem da snima na C, ne znam nija iz kog razloga, ali ajde. Nećeš upaliti moje ljude, nećeš. O mater ti je, sad še ga ću da rokat. E jebi. Paš me sad nažicirao je s paladinom. Pazi, što sam onaj skin je dobio sve neki drugi, ja rekao koji kur, zašto je se dobio moj skin? Na kraju si spostiti, treba si da igraš malo s njim da bi dobio. Sniper ne sam pozvali. Ajoj, ajoj. Znate, to kod je cheat pozovu, u suštini, možemo i tako reći. Umeš vino, 11-icu. 11-icu odmeš, ak imaš... Ima. Mater ti jebem. Fiksiram se, to ne valja. Samo uništiš to, i to je to. Ajde dođi na mene, imam 10 health-a, da li dođi sad to na mene? Nevjerovatno što ovaj lik radi. Vidio ovo, snajperom joj znam da će ja to da izvirim. To nije cheater. Čeka lik. Ne te ne čeka, direkte pogleda u taj prozor kad sam ja idaš od 5 prozora što imaju pored. Pa daj me, nemoj zlebat. Pojem ja u kapa sa snajperom, noki moj. E, mislim da je vreme da se aktiviramo. Još struja, još ne pucaju dvojice, pa logično. Sam iskoristio sad ovo. Samo meni dođe s leđa. Eto, opet snajper. I ko izmislio ovaj UAV, to je retardirano. A nije, a dobro je to tam.
gdje je dobro, brate? What? Eto. Pa ovaj sniper vam drga kurac. Sad ću uzeti, e sad kad mi ubio, idem da se spavnem sa velikom krmačom i ne ubijem to sranje. A ne, ali... Jebem ti mater sniper ne. Eto. A evi ga. Ne može. Bez nervoza. Ovo smo i tako pukli. Gotov je. Dolazi drugi. Mental support ima. Aaaa. Pa gotovo, GG. Druže, lik im ubije 4 metka, šta je ovo? Vidi robota. Ne možeš ništa. Vidi robota. Da. Lega, ovo je jedan od loših gema što smo imali zadnje vreme. Ajde! Ne možeš, ja mislim. Šta sam dobio? Šta sam dobio? Ne. Šta sam mi sad pozvao uopšte? Ej. A? Šta sam pozvao? O ne, ovo je ne znam. Sniper, e to si, to mi reci. Jebika. Jebo ti metio majku. E jebika. Šta možeš? Kako lik zna gdje ću ti iznađem? Da ti nisam ni izbirio kroz vrata. Imaš. A imaš ono sranje. A to mi još to je. Imaš ono sranje ti pokazuje. UAV možda? Ma daj da pozovem UAV, ni tako neću moći ništa drugo. Ovo je li čim mi dađe bok doma daje. Šta si sad pozvao lik? Evi ga, defeat. Projekta. Vidiš kod nas su likovi izašli. Pa da. Evo viš to je taj. To je mene roknio. Vidi ga, vidi. I tu je mene, vidi. Nije na dobro. Nisam na dobro prozor izvirio. Da, dobro.